Nastavljamo sa Grand Magazinom. U narednim minutima pričamo o temi. U pitanju je porodični zakon iz dva ugla. Sa jedne strane pričat ćemo o majkama koje su samovoljno svakako odlučile da budu samohrane majke koje izdržavaju svoje dete, a sa druge strane o majkama kojima su deca oduzeta. Nešto više o tome iz ličnog iskustva reći će nam naša poznata košarkašica. Jako mi je drago što si danas ovde, Milica Dabović. Milica, dobar dan i dobrodošla. Bolje vas našla. A sa druge strane, iz tog profesionalnog ugla, jedan ozbiljan gospodin, kao što možete i da vidite, advokat Nikola Ružić. Nikola, dobar dan i vama i dobrodošli u Grand Magazin. Dobar dan, hvala na poziv. Nećete mi zameriti ukoliko prvo budem postavila pitanje mi. Naravno. Pa svakako dame imaju prednost. Dame imaju prednost. Tako je, jedan pravi džentlmen kod nas u studiju. Milice, ti si, jako mi je drago što si vrlo iskrena, što si odlučila da pomogneš i drugim ženama koje su se nekad našle u sličnoj situaciji. Kakva je tvoja? Kako je trenutno stanje? Samohrana si majka, to je bio tvoj izbor. Da li uopšte imaš kontakt sa ocem tvog deteta ili ne? Nemam i moram ti reći hvala Bogu da nemam. Tako da dok sam god imala kontakt, uvek me sa nečim uslovljavao, pretio, govorio da će staviti slike u novine i tako dalje. Pa moje, pošto je on jedini muškarac koji ima moju... Nagu fotografiju. Bravo, tako je. I onda je... Znaš, kao i svaka žena, ne treba mi to zašto, kako, ovako i onako. I mnogo puta sam mu i oprostila iz određenog razloga da moje dete sutra ne treba da vidi majku u takvom izdanju uopšte. Ali dobro, to je, ja sam rekla, to je moja loša procena muškaraca, jer on je jedini i bivši momak je bio isto takav. Mislim, nije nimalo dobar. Ali ono što je sreća u nesreći jeste da njega dete njegovo uopšte ne zanima, da mu je cilj bio da me pokrade, da uzme sve, kao i ovaj prethodni momak kad stane malo na noge i kad eto ojačam, onda ti uzmu sve što imaju da ti uzmu i dete ih uopšte ne zanima. Ja sam 1000 puta spomenula kakav je to otac kad svom detetu ukradeš kolica koje su bila skupa, koje sam ja dobila na poklon i eto, dešavale su mi se te stvari koje ja ni dan danas ne mogu da shvatim i to je ono, rekla sam i kad izađe knjiga i kad je napišem i kad izdam, to je jedina stvar koju u životu sebi neću oprostiti. Pored toga što sam imala stvarno jako loše izbore muškaraca u životu, to što sam izabrala najgore oca da bude otac najgoreg čoveka, ne mogu reći ni da je čovek, najgoru osobu da bude otac mog deteta, to ne mogu sebi oprostiti nikad. Da li će mnogi uzdrmati tvoje ispovesti? Pa hoće, ja jedva čekam da to izađe. Kada izlazi knjiga? Pa nadam se do nove godine. Sve sam htjela da bude sajam, ali ne znam uopšte hoće biti sajam. To će biti tvoje lično iskustvo. Jeste, to je moj život. Tako je. Baš moja ispovest i moja istina. U stvari, knjiga je cela. To je ono što sam ja. Ja, Milica. Steporova mama. Jeste, tako da... Nikola, kakav je zakon u ovakvim slučajevima? Milica i ja smo pričale pred sam početak emisije, ti si odbila da se njegovo ime uopšte spomene kao oca. Tako je. Mislim, to nije bila ni opcija, zato što sam ja posle, kad sam zatrudnala, saznala i da je on prevarant i on se pojavio posle 3 meseca, 6, pa mi smo se trudili da samo saznamo ko je, ali eto, sticajem okolnosti, sestra najmlađa je saznala i otišla kod njegove žene i čerke 1 mesec dana pred moj porođaj. Tako da i ono što je izašlo u novinama, da je on... Ljubomir Hadžistević, on je mene ubedio da on nije, ali to je bilo pre toga što je sestra saznala. Ja sam rekla, čoveče Boži, da li je moguće, ali posle opet razmišljaš o detetu i samo o detetu i hoćeš dete da jednostavno odrasta i da ima oca, hoćeš za dete. Dete je na prvom mestu. I oprosti, oprosti samo, ali što sam više opraštala, bilo je sve gore i gore, tako da je... tom opraštanju došao kraj i rekla sam bolje da nema oca nego da ima oca hoštaplera. Kakav je zakon kada su u pitanju samohrane majke? Koliko pomoć one zapravo imaju? Ja prvo moram da napomenem da porodično zakonodavstvo ne pravi razliku između dece rođene u braku ili u vanbračnoj zajednici, pošto ovde u konkretnom slučaju Milica ima dete iz vanbračne zajednice. Znači, potpuno su ista prava i obaveze roditelja, da li dete rođeno u braku ili van bračnoj zajednici. Ovdje što, da kažem, prvo naslućujem da su
problemi nastali još u vreme trudnoće, znači da kažem, nije bilo ni raskidanja praktično vanbračne zajednice nakon rođenja deteta, niti razvoda braka. Svakako, svaki roditelj je dužan prvo da podiže, da čuva, da vaspitava svoje dete, da upravlja njegovom imovinom i pravo na izdržavanje deteta. Nema alternativu. Znači, to je nešto što svakako svako dete, bez obzira da li je rođeno u braku ili vanbračnoj zajednici, ima pravo. Koliki će biti iznos izdržavanja i u kom iznosu, to određuje se u sudskom postupku, osim ako sami roditelji ili vanbračni partneri, naravno, ne mogu to sporazumom rešiti. Milice, ti nisi želala alimentaciju? Nikako. Ja nisam želala izdržavanje. Ja nisam želala uopšte da on postoji. Ovo je najbolja moguća, jer ja kako ja da objasnim detetu da je njegovo rođeno dete došlo, da je njegov rođeni otac došao i pokrao sve što mi imamo i kad sam ja otišla da igram u Albaniju i ajde, molim te, vratit ću ti sve što sam ti ukrao, sam i daj da vidim dete i on, ajde, rekao, dođi, eto. Nekako uvek nada postoji. Da se samo nadovežem, pošto, ajde kažemo, ovdje govorimo o samohranom roditelju, s tim što naš zakon ne precizira nijednom zakonskom definicijom tačno šta je samohrani roditelj. Samohrani roditelj u pravnom smislu, ajde, tumačeći zakon, mogli bi reći da je to roditelj koji sam obavlja roditeljsko pravo, to je stara se o detetu, kada drugi roditelj je nesposoban, lišen roditeljskog prava ili kada je prosto preminuo ili je nepoznat. Ako imamo, da kažem, ovakvu situaciju gdje ipak znamo, da kažem, da se ko je roditelj, smatram da tu moraju da se, kažem, svi mehanizmi sudski pokrenu, da kažem, i ne bih tako olako i preporučivao Milici da u ovom slučaju odbaci, da kažem, i alimentaciju. Ja znam da svakako raskid bračne zajednice kao i raskid razvod braka nosi mnoge stresne situacije po partnere, ali ono što je centralni interes svakog razvoda braka ili raskida vanbračne zajednice je interes deteta. I tim interesom se jedino vodi sud i organ starateljstva kada određuje, odnosno preporučuje sudu da li će roditeljsko pravo vršiti otac ili majka. O tome ćemo pričati u drugom bloku razgovora. Koliko puta je tvoj bivši partner video dete? Pa, jo, moram ti priznati. Da li na prstima jedne ruke? Pa nije, video je više. On se uvalio i u Herceg Novom sa nama da dođe, da on bude dobar otac i sve to. Ali ono što ja smatram jeste da takav roditelj ne treba, jer on ima već jednu ženu i dete, u stvari bivšu ženu i dete. I on ne plaća ni tu alimentaciju. Znači, i ona vodi pakao i bitke s njim. Ja mogu samo oči da mu izvadim, ne mogu da vodim to, da ga gledam uopšte, to mi ne pada na pamet. Znači, savršeno je. Mislim, da neko vodi računa o samohranim majkama, mi bismo imali platu. Mislim, mi bismo imali dečiji dodatak. Meni su oni rekli da ja kao samohran roditelj ne mogu da imam ni dečiji dodatak deteta, jer ta moja plata u košarkaškom kampu Milice Dabović iznosi više od 30.000 i onda na tri člana kad se podeli, nema dečijeg dodatka. Čekajte, znači ja kao samohran roditelj nemam nikakva primanja, pošto taj kamp je samo 10 dana, jel me razumete? Tako je, tako je, tako je, to je, da kažem, zakon o finansijskoj podršci porodicama i on je već odavno spreman za određene izmene. I baš zbog ovakvih stvari, znači da se postavlju neki nerealni cenzusi, eto, da li neko ima platu 80 ili 100.000 ili 30.000 dinara, pa se da li će taj cenzus po članu porodice preći određen iznos i biti takav roditelj odbijen za... Čekajte, ako sam vas ja dobro razumela, ukoliko žena ima platu već od 30.000 dinara, ona nema pravo na dodatak. Tako je, nema. Tako je, znači... tri člana da se podeli. Tako je, znači postoje ti imovinski cenzusi koji prosto sprečavaju formalno da se donese rešenje o roditeljskom. Da. Koliko obično traju procesi dodele starateljstva, visine alimentacije? Da li se sve završava uglavnom, u jednom sudskom postupku? Uglavnom, ako govorimo o brakorazvodnim parnicama, znaju, oni jesu propisani kao hitni postupci, znači da se u najviše dva ročišta moraju okončati, ali prosto naši sudovi nisu na toj praksi, jer su i opterećeni nekim drugim predmetima,
a tako da to trpe i ti P2 predmeti, takozvani porodični sporovi. Vrlo često može da traji par godina takav spor. Međutim, ono što da kažem se najviše kasnije, da kažem, imate situacije, ja sam ih imao lično u praksi, da vrlo korektno se razvedu bračni supružnici. Međutim, nastaju problemi nakon braka. Tu onda pljušte razne prijave za nasilje u porodici, osnovane, neosnovane, sve to utiče na dete. Opet ponavljam, centralni interes je interes deteta. Da, to sud stavlja na prvo mesto. Tako je. Pravimo malu pauzu, pa onda nastavljamo razgovor. U ovom delu razgovora ćemo se dotaći i teme i starateljstva, odnosno na koji način je starateljstvo moguće dobiti. Koliko sam ja mogla da se informišem, u većini slučajeva zakon je na strani žene. Međutim, mi kroz naše i novine i portale imamo slučajeva gde su poznate dame, verujem i mnoge nepoznate, koje nisu pred očima javnosti ostale bez dece. Pitaćemo upravo sada advokata koji je u studiju, gospodina Nikolu, kada je zakon na strani muškaraca, odnosno očeva? Pa to su, da kažem, vrlo retke situacije. Uglavnom, kada se radi o vršenju roditeljskog prava strane jednog roditelja, znači izuzimamo da može biti i zajedničko starateljstvo, s tim što zajedničko starateljstvo može biti samo na osnovu sporazuma bračnih partnera, predloženo, kada jedan roditelj vrši roditeljsko pravo, ovaj drugi, jel tako, ima neke druge obaveze. Vrlo su retke situacije kada se dodeljuje dete na staranje, pogotovo kada je male životne uzrasta deca do 7 godina, praktično u 80-90% slučaja, da kažem, i prirodno pripadaju majci na staranje i tu se uzima... Osim, pošto mi vidimo kod nas primere, znaš i sama Milica, naše poznate dame, može se dogoditi. Očevi, tako je, kidnapovali. Da li su kidnapovali, sad je sve to, to ne možemo o tome dokrčujemo. To je već drugo pitanje, ali to su, da kažem, situacije, recimo, kada je majka nesposobna. A šta znači nesposobna? Pa to znači da je, recimo, delimično ili trajno lišena roditeljskog prava, što opet, da kažem, je ređa situacija, ali može se desiti kada je na neizdržavanju kazne zatvora. Tako. Dobro, osim toga? Osim toga, može se dogoditi kada je izrečena neka mera bezbednosti, recimo lečenja narkomana ili lečenja u psihijatrijskoj ustanovi. Tako da, dakle, to su te neke krajnji stadijum zbog koga se oduzima dete. Tako. Pa dobro, ja to ne bih nazvao oduzimanje deteta, jer to već ulazimo, da kažem, u koliziju sa otmicom deteta, koja opet može biti, jel tako, i prekogranična, i to je potpuno drugo pitanje. Ovo je, da kažem, dodeljivanje od strane suda na vršenje roditeljskog prava ocu, a ne majci. Znači, tu uvek, opet ponavljam, znači, uvek je centralni interes deteta. Centar za socijalni rad daje preporuku sudu koji roditelj je podobniji na osnovu obavljenih intervjua sa jednim roditeljem, sa drugim roditeljem, interpersonalnim odnosom deteta sa jednim roditeljem, sa drugim roditeljem i na osnovu toga daje neku svoju procenu i preporuku za sud. Sud se, nažalost, ne kritički uvek, da kažem, drži tih preporuka i ne zalazi previše. Socijalnih službi. Jeste, odnosno centra za socijalni rad. Oni su uvek, da kažem, sastavljeni od jednog tima stručnjaka. Tu su i dečiji psiholozi, pedagozi, socijalni radnici, neretko i pravnici. Postoji voditelj slučaja, što je malo, mogu reći, malo i nesrećan prevod tog englecizma, case manager, malo ovako i smeta kad kažete voditelj slučaja, ali u suštini to je jedan širi tim ljudi koji... Dakle, mnogo karika postoji u tom lancu. Milica, ti si na javnoj sceni. Pretpostavljam i da znaš žene koje se bore sa ovakvim slučajevima. Kako bi ti podnela, ne daj Bože, da budeš odvojena od svog deteta? Nikako.
ne mogla ni da znam, uopšte ne mogu da zamislim to, da neko može da me odvoji od nečega što sam ja 9 meseci držala u stomaku i što od prvog dana sam tu i podredila sam u život. Ja nemam nikoga sem njega, on je moja krv i moj život. Tako da, ne znam, mislim da bi bila na naslovnim stranama sa 2 bombe. Tako da, ko zna, mislim, ovo nije ni šala, ali nije ni istina, Bože mi pomozi. Ali ko zna šta jednoj majci, pogotovo mene. Ja se celi život borim za nešto, za nekak prava, za nešto što meni pripada. I ljudi me uopšte ne shvataju ozbiljno, kao što sam rekla. I prvi put kad sam otišla na policiju, drugi put kad sam otišla na policiju, niko me nije shvatao ozbiljno, a tu se dešavaju zaista ozbiljne stvari. I prvi put mogo je neko da me ubije, drugi put je mogo da mi oduzme sve što sam imala, što mi je ostalo. I dete na kraju krajeva, ali eto, valjda sam ja rođeni borac, pa se i borim za svoje dete i za sebe sad. Samo si rekla da si imala jako pogrešne izbore. Si spremna za nove izbore? Ma, spremna sam da živim normalan život i živim ga stvarno i ovo mi je trebalo, ne znam, neki mir. Si spremna za ljubav? Pa ne, uopšte. Dovoljno imam ljubav prema Stefanu i on meni toliko daje tu bezgraničnu ljubav i svaki dan me oduševljava i toliko ga volim da nisam spremna uopšte ni na šta drugo jer treba mi odmor i ne kažem da ne verujem u ljubav, verujem i sigurna sam da me čeka neko negde, u stvari neko ko će zapravo biti pravi otac mom detetu jer to je i najvažnije, a ne ja. Tako da mislim da... Si srećna? Jesam, jesam, jako sam srećna, pogotovo što idem i da igram još u ovo doba korone. Nadam se da ću brzo u Albaniju, tako potpisala sam dole, pa idemo Sinčić i ja i Kučići, naša 2 mala Kučića, da igre dole još to dok me, ja kažem, telo služi, a nadam se da hoće. Nadamo se da ti zaista najbolje stvari tek predstoje. Hvala. I svakako, mnoge žene se bore i za starateljstvo, ali i sa nasiljem u porodici. Ovo je jedna ozbiljna tema i pričat ćemo o njoj. Još, sada smo joj samo malo zagrebali. Hvala što ste svako iz svog ugla podelili priču ti iskreno, a ovdje i sa profesionalne strane. Hvala. Hvala mnogo na današnjem gostovanju.